You Won't Be Alone izabran je za glavnu selekciju filmskog festivala Sundance 2022. I to ne bi bila nikakva posebna vest da ovaj film nije kompletno snimljen u Srbiji na Staroj planini, a jedan od glavnih krivaca. Za to je moj današnji gost, producent Jonathan English. Jonathane, dobro jutro i dobrodošli u naš program. Kako ste, da li ste se naspavali? Dobro jutro. Not sleep, how are you feeling? Sad ja čujemo ovde prevode za Jonathana koji treba Jonathan da čuje, ali sad ćemo to da rešimo u međuvremenu. Gledali smo tokom celog jutra samo insert iz filma You Won't Be Alone, koji će imati svetsku premijeru 28. januara kao deo glavne selekcije filmskog festivala Sundance. I sad recite nam za početak nešto više o filmu. Znamo da je reč o hororu. Horror, right? It's a supernatural horror film. To je, da kažemo, nadprirodni horror koji je smešten u 18. veku u jednom zabačenom selu, radi se o veštičarenju i tu imamo jednu devojčicu koja se pretvara u vešticu i tokom filma ona usvaja ličnost i oblik više drugih likova koji smo snimili film prošle jeseni kada je se vratila pandemija koronavirusa. Završili smo snimanje krajem novembra, početkom decembra i u to vreme broj COVID slučajeva je bio izuzetno visok u Srbiji, ali svuda u svetu. To je bio takođe veliki izazov da snimamo film u tim uslovima. Na neki način, to što smo bili u zabačenoj lokaciji u tom selu nas je spaslo na neki način. Naravno, svi lokalci, meštani, mnogi od njih stariji, bili su zabrinuti, tako da smo morali da budemo pažljivi sa svim restrikcijama i protokolima, kako naša ekipa, ali i meštani budu bezbedni. Ja sam čuo, sad proveravam da li je tačno, da ste vi i renovirali kuće i štale koje su bile ruinirane ljudima koji žive u selu Pokrevenik. Tačno, snimali smo u raznim kućama širom sela. Renovirali smo sve kuće ili štale koje su nam bile potrebne i naravno ostavili smo ih u tom stanju. Kada su renovirane, mnogi objekti nismo morali ni da menjamo, jer lepota tog sela je u tome što je to staro selo sa mnogim drvenim kućama, kaldrmom, putem, tako da je jednostavno trebalo da to bude bezbedno za rad. Pošto smo renovirali sve te objekte, ostavili smo ih u tom stanju, naravno, renovirali smo ambulantu na ulazu u selo, prilazni put smo popravili. Nadam se da smo uspeli da, dakle, popravimo razne stvari u selu koliko je gotovo bilo moguće i nadam se da su meštani time zadovoljni. Za mene je zaista bilo važno, ako ćemo već, dakle, da odemo jedno seoce na zabačenom mestu da snimamo, da imamo pozitivan odnos sa svim ljudima koji tamo žive. I mislim da smo uspeli u tome. Da li vi možete zamisliti da Beograd zamenite sa Pirotom ili nekim od pirotskih sela? Pošto ste rekli 5-6 meseci ste živeli tamo sa ekipom, pa da li biste mogli sebe da zamislite da zaista živite i da radite iz tog dela Srbije? Meni je bilo u redu i većina produkcija sa kojima ja radim, a inače već 4 godine živim i radim u Beogradu, sve produkcije sa kojima radim su u Beogradu. Tako da tu snimamo na lokaciji, a bazirani smo u Beogradu i oko njega. Beograd je jedan međunarodni grad sa međunarodnim filmskim objektima, ima sjajne studije svetske klase. Naravno, bio je izazov snimati jedan međunarodni film sve ukupno na licu mesta u jednom zabačenom seocetu 700 metara nadmorske visine. Međutim, iskren da budem, jednom kada smo se ugnezdili, da kažemo, sa produkcijom, bilo je sjajno, u Pirotu je bilo sjajno i to pokazuje da se može napraviti međunarodna produkcija bilo gde u Srbiji i pronaći zaista sjajan smeštaj za ekipu. Imali smo 150 ljudi u Pirotu svo to vreme. Koristili smo lokalce, meštane, lokalne usluge smo koristili. Ono
što je najvažnije je ishod, rezultat. E pa sad kad smo već kod rezultata, ovdje kod nas prvi put ste stigli 2012. U Srbiji, u 2017. ste odlučili da iz najlepšeg mogućeg razloga na svetu ostanete kod nas. A taj razlog se zove Ivana Vasić i sad se preziva i English. I radite i na projektu Outpost. Sad, sem ljubavi, šta vas je najviše privuklo životu u našoj zemlji? Love for my wife, Ivana, ljubav naravno za Ivanu, moju suprugu, i ljubav prema Srbiji. U potpunosti u pravu, došao sam prvi put da pravim jedan igrani film 2012. godine i zaista sam imao sjajno iskustvo. Od svih filmova na kojima sam radio, pre toga sam snimao jedan veliki film u Velikoj Britaniji, radio sa zaista najboljim ekipama tamo. I moje prvo iskustvo ovdje u Srbiji 2012. tada sam shvatio da je ekipa bila potpuno isto kvaliteta. Čak su, su i više se radili, trudili, bili su skromniji, da kažemo, od britanskih filmskih ekipa. Ništa nije bio problem. Na tom filmu sam dobio priliku da pogledam neke sjajne lokacije. Bili smo kod Kraljeva, zatim na Kalemegdanskoj tvrđavi. Bili smo također čak i na Staroj planini tada. Imali smo sjajne kadrove konja koji na Staroj planini. I tada sam video veliki deo Srbije i shvatio sam da je to jedna posebna zemlja. Predeli su prelepi, ali bio sam impresioniran najviše ljudima. Gdje god da živite u svetu, najvažniji su ljudi. Tako da sam onda odlučio da pređem u Srbiju 2017. Živeo sam 12 godina u Los Angelesu i iz LA sam prešao u Beograd, velika promjena naravno. Ivana je mislila da sam lud i rekla mi je bit ćemo ovdje godinu dana pa ćemo da odmah. But she say... Jeste, bila je bukvalno mislila da sam poludao. Rekla mi je da ću izdržati godinu dana, ali 2018. smo osnovali kompaniju Balkanic Media. Imam veliku sreću da mogu da se pohvalim da je posao išao jako dobro. Uradili smo tri sezone serije Outpost, koju pravimo za mrežu CW, 39 epizoda sa ne samo srpskim glumcima, već i sa srpskim rediteljima, montažerima. Dakle, bio je to veliki uspeh, ne samo za mene i za Ivanu, ceo tim je ponosan na to što može da pravi takvu međunarodnu seriju koja je zaista napravljena, potpuno snimana i realizovana u Srbiji, jedna od prva. Ne, to je zaista značajna stvar. Sad ono što nas zanima na kraju samom, You Won't Be Alone, kada gledaju ljudi u Srbiji? Nemam tačan datum kada film izlazi. Čekamo da nam javi distributer. Oni imaju prava na međunarodnom planu, ali mislim da će to biti na proleće. Dakle, saznaćemo tačno kada, ali na proleće. Hvala vam najlepše, bilo nam je veliko zadovoljstvo da ovog jutra razgovaramo sa vama i nadam se da ćemo se uskoro vidjeti još boljim povodom, ali na primjer možda i da sumiramo rezultate, zapravo i komentare sa Sundance festivala na film koji je snimljen u Srbiji. Hvala još jednom najlepše od sveg srca. Bio je ovo producent Jonathan English, naš gost ovog jutra u Probudi se.